Do nauke i njenog razumevanja najbrže stižemo uz pomoć matematike. Tako, na primer, uz pomoć diferencijalnih jednačina možemo opisati proces formiranja šara na različitim životinjama. Istovremeno, priroda koristi geometrijska tela za oblikovanje flore, faune, pa čak i nas. Ali za početak treba znati osnove. Rezultati poslednjih PISA testiranja svedoče da su najbolji matematičari na svetu srednjoškolci iz Hong Konga. Na drugom mestu su Finci, na trećem Holanđani, a tek na 34. mestu nalaze se i naši školarci. Pitanja koja se postavljaju prilikom te vrste testiranja uvek se uzimaju iz korpusa znanja koje bi đaci trebalo da steknu tokom obaveznog školovanja, ali se pritom ne ispituje enciklopedijsko, već funkcionalno znanje. Tako, na primer, na PISA testu nikada nećete pronaći tablicu množenja, ali će se od vas tražiti odgovor na pitanje koliko ćete novca u lokalnoj valuti dobiti kada razmenite novac vaše zemlje. Kada saberete ovakav način testiranja, oduzmete nisko 34. mesto i dodate činjenicu da je mesec maj kod nas mesec matematike, izađe da imamo ozbiljan problem i da je vreme da se vratimo u osnovnu školu. Ono što sami znaju da je matematika svakodnevni život i da u svakodnevnom životu je potrebna matematika, tako se oni i tako i polaze, tako i uče, savladavaju kroz praktične primere i nadam se da uspešno to radimo. Matematika treba da izračunavamo koliko smo potrošili para dnevno, da izračunamo ukupne račune koje treba da platimo. Na primer, igramo nešto i onda računamo ko više ima poena. Nekada koristim matematiku kada vežbam muzičko kod kuće. Treba matematika i muzičko zato što trebaju četvrtine, osmine. Matematika oko nas mnogo više nego što ljudi shvataju, bilo da govorimo o statistici, procentima ili jednostavno vraćanju kusura i merama za kolače. Koristimo je svakodnevno. Ono što ne postoji u dovoljnoj meri, čini se bar kada je reč o školi, jeste zainteresovanost za znanje. Stoga su često neophodne dodatne metode poput sajta rajak.rs. Na netu ima mnogo korisnih sadržaja i lagano se kod nas i stvara navika da se ti sadržaji koriste. Mi se trudimo da pomognemo oko matematike na nekoliko načina i videova prezentujemo gradivo na našem sajtu. Putem video lekcije i virtualnih učionica trenutno postoji preko 90% obrađenog srednjoškolskog gradiva. No, čini se da ni to nije dovoljno, jer se ponovo vraćamo na početak. Imam mnogo dece koja provode dovoljno vremena za knjigom. To je neko moje mišljenje. Ali nisam siguran da negde od samog starta nauče da najefikasnije troše svoje vreme, da na pravi način poimaju pojmove, da imaju malo strpljenja i da se trude da uče sa razumevanjem. Zamislite sada jedan broj. Isto toliko dobijete i od komšije, a mi vam damo 10. Saberite te brojeve i podelite zbir sa 2, a onda vratite komšiji koliko vam je dao. Ostaje vam 5. Kako smo pogodili?